Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslepodnevno druženje uz Vikendicu, kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. 1. marta televizija Santos proslavila je svoj 20. rođendan. Dakle, mi celog, ne samo ovog meseca ove godine, u jednom smo zaista lepom jubileju, izašli smo negde iz puberteta, ulazimo u tu malko zreliju, jel tako, mladost. I tim povodom naša televizija napravila je jedan film koji ćete odmah nakon emitovanja ove emisije imati prilike da vidite, ljudima koji su nekada radili ovde, neki dan danas rade od prvog dana i šta je to što njih prosto, kakve ih uspomene, ili tako, vezuju za rad na ovoj televiziji. A tim povodom mi ćemo i našim gostima danas, eto, iako smo mi slavljenici, delit ćemo gostima dakle poklone. Očekujemo zanimljive sagovornike svakako da nam se danas pridruže. Dosta toga i zanimljivog i zapisa sa terena. Sve u svemu, ostanite sa nama. Gledamo sada kratak pregled onoga što sledi. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Uglavnom svakog vikenda, kao što ste navikli, u Aviv Parku u Zrenjaninu organizuju se brojni zanimljivi sadržaj, naročito za one najmlađe i ovoga puta u igronici Happy Kids. Održan je jedan, ajde da kažemo, pred osmomartovski događaj gde su mališani imali priliku da pripreme čestitke, naravno, za svoje majke. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Praznik žena, 8. mart, idealna je prilika da ženi koja vam znači i koju volite, to i pokažete. Tradicija nalaže da se već negde od malih nogu najmlađi uče tom lepom običaju. I tako za svoje, pre svega majke, sa radošću pripremaju čestitke i poklone. U igraonici Happy Kids u Aviv Parku ovog vikenda održano je upravo jedno takvo druženje, gde su mališani osmišljali i ukrašavali čestitke za 8. mart. Kako se provodite danas u igronici Happy Kids? Super. Šta radite? Pravili smo čestitke za mamu, za 8. mart. Šta si ti napravila za tvoju? Napravila sam jednu lepu čestitku u obliku srca. Si napisala nešto? Jesam. Mama, želim ti sve najbolje i sreće nam sam. Hoćeš nešto još kupiti mami za 8. mart? Hoću. Cvet, ružu. Da li ti voliš da dobiješ nešto za 8. mart? Volim. Šta dobiješ nešto? Pa cvet. Jesi ti napravila čestitku za tvoju mamu? Kako? Na leptira. Jesi joj nešto napisala? Da. Draga mamice, srećan ti 8. mart. A šta, da li inače svojoj mami nešto još kupiš možda za 8. mart? Pa ne znam. Jesi razmišljala o tome šta bi ona volila da dobije? Da, neku kremu. A da li ti dobiješ nešto za 8. mart? Pa ponekad. Pa neki cvet. Prelepote, sve kreativno. I pilo je mnogo tece. I posivam svu tecu da dođu. Danas ste pravili čestitke, jel tako, za mame za 8. mart? Jasno. Jesi napravio ti za tvoju? Jasno. Možemo da je vidimo i da nam kažeš šta si uradio. Pio sam se lepe oplike. Jako je lepa. A kaži mi, hoćeš nešto i kupiti još mami osim ove čestitke? Za 8. mart. Možda. Šta bi to bilo? Šta bi ona voljela da dobije? Ne znam baš tačno. Mora neko da ti pomogne. Može? Oko odabira poklona. Dobro. Da li često svojoj mami iskazuješ ljubav? Da. Kako? Pa, pomašem joj ponekad, grlim je.
Lepo, važi, hvala ti. Evo imamo ovde još jednu grupu devojčica koje su prvo radile face painting, jel tako? A sada prave čestitke za svoju mamu. Kaži mi, kako ti se dopada danas ovo? Pa dobro. Jesi napravila već čestitku? Ne, čekam red. Šta ćeš da napraviš, ili imaš ideju? Pa imam ideju da napravim ono srce sa papirom. A šta ćeš da napišeš o njoj? Pa još nisam smislila. A šta bi tvoja mama volela možda još da dobije osim čestitke za osim? Pa... Šta bi ona volela? Pa možda neki crtež. Jednu čestitku sam već napravila za mamu, a sad pravim za babu moju. I mama radi, i tata, i baba i deda me čuvaju. I tako sad... Znači ti praviš i za mamu i za baku, jel' tako? Da, prosto se babi mojoj sviđa. I zeli, pa sam je pitala da li zeli, pa onda je tela, pa sad pravi. Jako lepo, hoćeš kupiti još nešto za mamu i baku za 8. mart? Pa, ako porastem, onda ću. Prosto sam sad još mala, a imam 3,5 godine. Malo više sam porasla, ali nisam mnogo porasla. Ništa nije slađe nego kada se radi s ljubavlju. Možda su vam ovi mališani dali predlog kako i vi možete obradovati svoje majke za praznik žena, jer srećna mama je najbolja mama. Znate kako svako u životu i u svojoj karijeri uvek ima neki moment koji mu je bio najteži. Ja evo za gotovo 20 godina, odnosno 20 godina je prošlo kako sam se prvi put pojavila na televiziji. Mislila sam da sam te neke momente već prošla i da su iza mene. Međutim, moram da priznam da tek sledi onaj najteži, zato što upravo povodom 20 godina od osnivanja televizije po prvi put imam priliku da intervjušem rođenu sestru, inače direktoricu ove televizije, Dubravku Popović. Dubravka, dobrodošla u Vikendicu. Ovoga puta isključivo u funkciji direktorice ove televizije, a ne moje rođene sestre. Hvala Dena na pozivu, još bolje te našla i verovali ne, i gledalci, verovali ne, ja sam prvi put gost u ovoj emisiji. Eto, zar je trebalo da prođe 20 godina, tako da se, da se ovo desi? Da. Trebao je povod. Trebao je, a ovo je više nego odličan povod i naša televizija u toku celog ovog meseca, odnosno cele godine jeste. Ćemo lepo da obeležavamo ovaj zaista fascinantan jubilej, eto i tim povodom pripremili smo jedan film koji će gledalci na kraju, odnosno posle emisije imati prilike i da vide, već su imali, a vidjet će još i koji put u toku ovog meseca, definitivno, smo se onako svi potrudili da tu pozovemo i neke ljude koji su preradili, neke koji dugo rade dan danas ovde. Međutim, ono što mene zanima je kakav je to osjećaj kada napuniš 20 godina u jednoj firmi koju su osnovali, eto, prvo naši roditelji, ti potom nasledila tu funkciju. Kako se osjećaš povodom toga? To kad kažeš funkciju, to tako zvuči. Da, jeste funkcija. Da, odgovorno mesto, ne bih ja rekla funkcija. Kako se osjećam? Ako treba da objasnim u jednoj reči, onda je to ponosna. Ako treba da kažem u više reči, onda je to ponosna, zahvalna gledaocima, zahvalna kolegama koji su radili ovde i koji još uvek rade. I baš reč ponos je ono što nekako to obuhvata i uspeh i neku ljubav prema ovom poslu i sve. A znaš kako uvek kada je neki rođendan, eto bilo da je naš lični ili evo poslovni, pravi se neka retrospektiva, jel šta je to što smo uradili, što smo mislili da ćemo, što nismo, što smo mogli, kada tu neku crtu podvučeš, gde smo mi danas, da li si zadovoljni? Pa mi kad smo krenuli sa televizijom, nismo znali da ćemo stići do 20 godina i naravno da nismo znali da će se dešavati takve promene u medijskom sektoru kao što se dešavaju, tehnologije, internet se među vremenu pojavio, društvene mreže i mi smo to sve negde uspeli da ispratimo, da ostanemo lider na regionu koji pokrivamo, da živimo život ovoga grada, da snimamo događaje, ljude, iz ovoga regiona i da imamo jedinstven program. Ja sam se uvek negde nosila tim i to nam je uvek bila
devizira ono što bi se reklo X faktor, neka posebnost, je da se bavimo samo dešavanjima u našem regionu. Nismo nikad izigravali velike televizije, a po tom programu smo jedinstveni, jer kao što znaš, ni RTS, ni druge nacionalne televizije nemaju taj program. E sad, društvene mreže su umeđu vremenu doskočile tome i brže su od televizije, ali i mi smo pratili trendove. I mi smo doskočili. Tako, 2011. smo otvorili portal koji uspešno radi i koji se tamo lepo dopunjuje sa televizijom, sa radijom. Da, a upravo radeći i na ovom filmu, zanimljivo mi je bilo kada sam te pitala, a volio bi da to i sad podeliš našim gledalcima, koji to moment ti bio najteži, a samim tim interesantan je bio dosta taj početak. Da, pa to je bio sam početak, krenuli smo 1. marta, znači pre 20 godina i posle 24 dana smo morali da se ugasimo. Počelo je bombardovanje i dobili smo naređenje da se ugasimo i da reemitujemo RTS. I mi smo to radili dobrih, ja ne znam koliko dana trebalo bombardovanje do juna, jel, maja. Prenosili smo samo RTS, bukvalno smo se ugasili, smo ljude, spustili smo ljude i posle toga smo nastavili. Malo je to u početku bio te početni udarac, što se kaže. Kaže, ako ovo prebrodite, sve drugo će da... To me zanima, šta vas je to držalo da istrajete, da radite? Eto, upravo krenuli ste kao entuzijasti veliki u tu priču, međutim desilo se to bombardovanje, ali vi ste smogli snage i dalje da nastavite da ne odustane. Pa to je bila viša sila, tu prosto nema komentara, to je tako bilo i tako smo na to gledali. Nije to naš lični neuspeh, pa da smo se mi sapleli o to. To je bila viša sila i morao si se prilagoditi tome i to nije bio razlog da mi ne nastavimo dalje. Kroz televiziju za ovih 20 godina prošla su brojne imena, neka su ovde došla već kao formirane novinarske ličnosti, neki su odavde počeli svoju karijeru, da li negde imaš taj podatak koliko je okvirno prošlo ljudi, što novinara, snimatelja uopšte za ovih 20 godina i kojih se to onako možda sa nekom najvećom radošću danas sećaš? Jako puno ljudi je prošlo, nisam brojala. Ono što znam da su svi ti ljudi odlazili na dobre poslove posle ovoga. Mi smo kao mladi fudbalski klub, naučimo da igramo, onda ih prosledimo dalje, ne prodamo. Samo tako, bez provizije, da. Da, to je meni drago što je tako. Znači da ljudi ovde nauče dosta, uspostave, naprave kontakte i ovo bude otkočna daska za dalje. Ja sam svima i govorila, ovde sve što naučiš nosiš sa sobom, znači niko ti ne može oduzeti. A to je prirodan sled u poslu da ljudi napreduju prosto. Pa da svi mogu da idu osim tebe i mene. Da. Dobro, a što se tiče nekih ljudi možda, da li možda je nezahvalno sad izdvojiti neke? Ne bih nikog izdvajala. Puno je tu ljudi bilo, ali nije negde fair. Svako od njih je u nekoliko dao svoje. Da, ostavio neki pečat i svi su oni ostavili trage. Televizija je jedna prazna kutija ako nema ljudi, ako nema timskog rada. Tako da svako je ostavio tu neki svoj lični pečat, dao doprinos u određenom periodu i mi se njemu zahvaljujemo na tome. Od svakog od njih sam ja nešto naučila. Tako da, eto. Ali uvek smo bili negdje rasadnih tih mladih ljudi. Uvek smo, ja sam i rekla, ovih dana smo pričali dosta o televiziji o tim početcima, ja sam rekla da smo mi uvek imali ovde dobru energiju. Uvek je neka dobra energija bila na Santosu i mi smo puno mladih ljudi ovde obučili, i da li kao novinare, snimatelje, montažere, radio voditelje ili bilo šta. Tako da smo prosto bili kao neki magnet za privlačenje, slični smo se skupljali tu. Da, pa to je ono što kažemo i televiziju, pre svega čini jedan timski kako rad. Da, ne, da. Da. A je li ti bilo neka teško za toku ovih 20 godina da očuvaš taj duh? Jeste. Bilo je teško, bilo je momenata kada... neću da kažem padneš, ali kad posustaneš, pa se pitaš što mi je sve ovo trebalo, posebno u tim promenama, treba držati, treba biti konkurent. Mi smo privatna televizija, mi živimo samo od onoga što mi zaradimo. Tako da bilo je tih momenata, ali, Bože moj, ja mislim, ko to kaže da nema, da nije istina. U svakom poslu. Svakom poslu, svako to ima. A šta je to što tebe ipak vuče svaki dan, dođeš ovde raspoložena na posao, da obavljaš svoj posao? Pa to je taj adrenalin, to je strast prema poslu. To je ta dinamika koju ovaj posao pruža. Da se razumemo, ima puno profitabilnih delatnosti nego naša, ali ovaj posao moraš da voliš. On tebe traži celu, traži tvoju posvećenost i ne možeš da radiš ovaj posao ako ne voliš. Zanimljivo je da imamo ovde u firmi ljude koji i dan danas rade, a počeli su upravo pre 20 godina, kao i ti. Jeste. Ima nekoliko ljudi koji su ovde 20 godina, znači od prvog dana od osnivanja. To je meni posebno drago.
Znači, da to nije samo za njih običan posao. Da. I sad, isto kada dođe neki rođendan, pravimo i planove, šta ćemo dalje, jel tako? Da budemo još bolji, eto i pomenula se sama, trudili smo se da ispracimo sve, ne samo tehničko-tehnološke trendove, već apsolutno sve u toku proteklih ovih 20 godina. Šta bi to dalje bio negde tvoj cilj za našu kuću? Nema više, televizija Santo sad se vidi u D3, vidi se na EON platformi, može da se prati. Znači, nema to više teritorijalno, ti se pokrivaš. Bitan je sadržaj. Znači, televiziju je bitno sadržajno ojačati. Kad ima bilo koji medij, kad ima dobar sadržaj, on je gledan, prati se, da li to portal, da li televizija, da li radio, da li su novine, bilo šta. Tako da treba raditi na sadržaju, da bude što primamljiviji gledaocima i pozicionirati se još više kao lider u ovom regionu, u svim medijima, znači i u radiju, i televizija, i portal, ne samo portal. Televizija. Dobro, hoćeš kaži koja ti je omiljena emisija na ovoj televiziji? Pa, znate, to je kao kad bi pitali koje dete vam je. Pa jedna od omiljenih je Vikendica. Dobro, i kaži mi, je li bi ti život bio lakši ili lepši bez mene? Lepe su boje ovde. Dobro, posle ćeš odgovoriti. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi što si me pozvali. Nadam se da neću čekati još 20 godina da budem. Pa tamo kad te budemo u penziju ispraćali, zaslužit ćeš opet jedno gostovanje. Šalim se, naravno. Da. Hvala ti puno još jednom. Sreća nam svima, je li tako? Da, jeste, sreća nam svima rođendan. Ovde rođendan, da još dosta decenija guramo ovu priču koju smo krenuli pre 20 godina, jer ona to svakako zaslužuje. Ne bismo bili danas ovde da jesmo, da to nije tako i da nije i vrednog timskog rada iza svih nas. Hvala ti puno još jednom. Hvala i tebi. Manifestacija Najbolje vino Banata 2019 uspešno je završena 1. marta u Kulturnom centru Zrenjanin. Vina vinara iz Banata ocenile su cenjene sudije. Proglašeni su pobednici u 5 kategorija. Apsolutni pobednici manifestacije su prijatelji Kočmaroš i Tolmači iz Staraša. Oni su napravili vino pod nazivom Vino prijatelja. Vinogradarstvo se bavimo od malih nogu, a proizvodnjom vina nekih 10 godina. Ovo vino smo Zolika i ja napravili kao vino prijatelja, zato što je to proizvod jednog lepog druženja. Ovo vino je u proteklom periodu pokupilo sve nagrade, mislim sve zlatne medalje. Očekivali smo onda da će biti dobro kotirano, ali u ovakvom konkurenciji baš da bude najbolje nismo, ali eto, desilo se i to. Koja sve vina proizvodite i u kojim količinama? Pa to je uglavnom Cabernet Merlot, pravimo neke roze. Za sada nisu količine velike, tu neke možda 200-300 litara. Proširujem zasade sa vinogradima, tako da ćemo narednih godina imati sve više i više. Sama proizvodnja grožđa, odnosno on je kolega moj dobar vinogradar. Znači, kad imamo dobro grožđe u vinogradima, onda bude i dobar rod. Da li postoji možda neka tajna pored kvaliteta ili tehnologija proizvodnje? Ljubav prema grožđu i vinu. 10. godinu za redom organizuje se ova manifestacija koja je svake godine sve veća. Ove godine smo imali 119 uzoraka, nešto manje nego prošle godine, ali mislimo da razlog što je mraz obrao vinograde još proletos, tako da nije bilo dovoljno grožđa, ali su vina, bar po ocenama ovih međunarodnih sudija koje kod nas ocenjuju vina, napredovala, da naši proizvođači napreduju. Verujemo da tome doprinosi i to što Klub vina organizuje radionice i javne tribine upravo ovde u ovom prostoru, u Kulturnom centru. I sada pozivam vinare, kada objavimo neku sesiju, da dođu, puno ima da se nauči, a upravo zahvaljujući tome su naša vina svake godine sve bolje. Ove godine je znači bilo 44 bela vina, 39 crvenih, 13 roze, 9 šilera. Imali smo van konkurencije 5 vina, ove godine pobednik iz Staraša, znači dva prijatelja vina, Krčmar, Roš i Tolmač, su zajedno napravili vino i zove se Vino prijatelja, to je Cabernet Sauvignon i to je po oceni ovog stručnog žirija
najbolje vino manifestacije i ponelo naziv najbolje vino Banata za 2019. godinu. Turistički značaj i potencijal je velik. Meni je drago da smo se mi uključili u ovu priču već drugu godinu zajedno sa klubom vina i sa kulturnim centrom organizujemo ovu manifestaciju. Naravno, jako je bitno. Zašto? Zato što puno vinara, puno proizvođača vina, puno vinogradara na ovom našem području i stvarno svima treba dati na značaju. Mi smo pokušavali ranije, međutim sad izgleda došlo vreme, sazrelo je vreme da mi napravimo nešto po čemu će grad biti prepoznatljiv. Pokušat ćemo sledeće godine uz saglasnost grada da napravimo jedan festival vina. Zašto da ne? Ovde ima preko 50 onih koji se takmiče, da dovedemo i sa strane goste iz inostranstva i da to bude zaista jedan pravi događaj, jedan veliki događaj kad je vino u pitanju. Kulturni centar Zrenjanin potpomogao je manifestaciju. Kulturni centar već par godina je napravio poslovnu tehničku saradnju sa Udruženjem vina Banata i ova manifestacija, ja bih prvo čestitao udruženju 10 godina jubilej od osnivanja. Ono što je značajno za Kulturni centar Zrenjanina, to je tradicija vina u našoj veri, tradiciji, kulturi. Za sledeću godinu postoje planovi da ova manifestacija preraste u festival. Vi znate da naša medijska kuća, kao i ova emisija, redovno prati rad Narodnog pozorišta Toša Jovanovića ovde u Zrenjaninu. Koliko nedavno imali smo i glavne protagoniste, glumce, predstave Zlostavljanje ovde u gostima. A ono o čemu ću pričati u narednim minutima sa mojim gostom, glumcem Zvonkom Gojkovićem, jeste šta je to sve što će se naći na repertoaru u početku marta meseca u našem pozorištu. Zvonko, pre svega, dobrodošli u Vikendicu. Hvala. Evo, vi ste po prvi put moj gost i drago mi je zbog toga. Nije vas bilo nešto u medijima puno? Meni takođe. Ne, bio sam ja ovde, ali je to mislim, bilo davno. Ovde. Da. Predstava Patafizika je žena Ioneska, eto. To je bilo posljednji put. Eto, sad ću morati malo češće da vas šalju, ali može iz pozorišta. S obzirom da i vi igrate u mjuziklu, bilo jednom u Banatu, koji će se naći ponovo na repertoaru 7. i 8. marta. Tamo je to za jedan lep praznik žena. Lepa predstava u našem pozorištu. To je prvi mjuzikl svakako koji je odigran u našem pozorištu. Međutim, da li ste vi imali neku dilemu da se prihvatite ulogi i koja je vaša? Ne igrati u mjuziklu je jako teško. Jako teško u smislu da su vam potrebne određene veštine i to se u inostranstvu imate posebne smerove na akademijama na kojima se glumci obučavaju. Da u isto vreme pevaju, igraju i glume. Zato je potrebna velika koncentracija. A ovo je još jedan dokaz za ono što je rekao Picasso, kad neko nešto hoće da uradi, on nađe načina. Kad neko nešto neće da uradi, on nađe opravdanja. Tako da... Jeste vi to prihvatili kao izazov, jel da? Prihvatio sam kao izazov i bilo je vrlo teško i vrlo naporno. Mi smo to radili od maja do oktobra sa jednom kratkom letnjom pauzom i specifično je da u predstavi igraju glumci i dramske i lutkarske scene i osmoro igrača iz plesnog studija Zrenjanin. Tako da nas ima ukupno 30 na sceni. Dosta vas na sceni. Što je jako bitno jer čovjek ide u pozorište, ima svoj jezik i čovjek ide u pozorište da bi video kako je neko teatralizovao neku priču. I to ovde možete da vidite. A je li vama lično prije više kada ima toliko ljudi na sceni ili volite one predstave da možda nalazi se vas samo nekoliko? Pa to zavisi. Naprimjer, eto, trebalo bi da najavim i predstavu Zlostavljanje. To vam je isto jedan sjajan primjer koja igra 9. marta. Ljudi su uzeli priču Ive Andrića, a u pozorištu tekst treba da vam bude polazište, a ne ishodište. I oni su uspeli da protumače i da nadograde tu priču i napravili su autentičnu pozorišnu predstavu. A nisu napravili dosadnu radiodramu. Tako da je to, na primer, potpuno suprotna stvar
od mjuzikla, a isto je kvalitetna. Da. Ja bih se vratila ipak još malo na mjuzikla. To je prvi vaš u vašoj karijeri? Jeste imali prilike ranije u mjuziklu da se oprobati? Ne. Ne. Ili vam bilo teško da u isto vreme, kao što ste sami rekli, to je potrebna posebna tehnika da u isto vreme i glumiš i pevaš? Bilo mi je teško, ali mi smo imali probe koreografske svakog dana i stvarno smo naučili mnoge stvari. Mislim, ja sam na akademiji sam išao na balet, na jazz balet, ali ovdje sam obnovio ta neka znanja i nadogradio ih sa nekim folklornim igrama. Tako da, i to je potrebna posebna kondicija. jeste, boga mi. Taj mjuzikl je dokaz da još jednom se potvrdilo da umjetnosti nema pravila. Da ste me pitali pre toga šta će biti najveći problem, ja bih vam rekao vizuelna komponenta i koreografije. A to je ispalo najbolje u predstavi. Oko čega ste se najviše namučili? Pa najviše smo se namučili oko sklapanja. Zrenjinsko pozorište je neverovatno lepo i neverovatno akustično. Ali je sama scena i iza scene je jako uska i niska. I onda je problem da stanemo i svi mi koji igramo i scenografija. Tako da to je... Malo čas i sami ste mi rekli da ste to već četvrt veka u Zrenjaninskom pozorištu, ali imali ste prilike po prvi put u nečemu novom da se oprobate kao što je mjuzikl. Da li postoji još nešto što biste volili u toku svoje karijere da igrate možda, niste do sad? Pa, voleo bi mnoge stvari, ali to... Znate, kada se bavite kolektivnom umetnošću, onda to ne možete da... Dobro, pa u čemu maštate, nema veze. Znate kako i snovi se ostvaruju, kako ne? Da. To je... Nešto vidim da je teško pitanje. da. Jako teško. Nisam ja nikad razmišljao o tome. Meni je zanimljivije da kada dobijem nešto, da onda na osnovu toga, i kada naravno vidite rediteljev koncept, da u okviru toga probate da nađete. Koliko vama glumcima daju tu prostor reditelji da unesete nešto svoje? Pa to zavisi. Imate par onih čuvenih fraza. Prva je u pozorištu reditelj je Bog, ali su glumci ateisti. A druga je ono, dobro, probe su tvoje, a predstava je moja. Aha. I šta je u najčešćem broju slučajeva, prvo ili drugo? Pa, najbolje je kad je između. Negdje kad se nađe ali kompromis. Ne kompromis, nego bolje je kada se ujedini i jedno i drugo. Pa kada se, jer nekada zajedno dođete do nekih rješenja koja nisu pre toga bila planirana. Koja je vam u vašoj karijeri do sad uloga? Najdraža, najbliža srcu, što se kaže. Pa, to ću odmah da vam odgovorim. Sutra uveče se igra predstava Prso. Aha. I to mi je najdraža uloga. To je divan primjer kako jedan vodvilj može se spoji sa socijalnim angažmanom. Znači, to je baš jako redak primjer. Znači, da nešto bude i za publiku, a da istovremeno bude i politički i socijalno angažovan. Ali nismo pomenuli koja je vaša uloga konkretno u mjuziklu. Pa, znamo da je to priča o nastanku, ali tako, Zrenjaninskog pozorišta. Da, to je priča o nastanku Zrenjaninskog pozorišta. Ja tu igram pod župana Zoltana Kiša, kome je pravo ime Jovana Damović. Znači, jedan klasični konvertit. Tako da, to je više onako tepih uloga. Tepih uloga. Pa da, više ja nabacujem nekim drugim ljudima nego... Dobro, ali vidim sam, da... Vidim... Sam mjuzikl, jako mi je teško, kažem, da pričam mjuziklu, tu imate jedan vertikalni, horizontalni presek kroz čitavo ondašnje društvo, a znate kako, ako verujete u ono da je svet večno vraćanje isto, kao što imate kod Niče u knjizi Propovednikov i tako dalje, onda je tada bilo maltene isto kao i sada. Ako verujete da je civilizacija progres, vidite da je progres samo u tehničkom smislu, a da je sve ostalo isto. Znači, imate
ljudski karakter stvara probleme i sukobe koji su jako bitni za pozorište i tu imate isto razorne muško-ženske odnose, finansijske spletke, političke afere. Tako koji da, u životu? Pa da, to, da samo da završim. Znači imate jedan horizontalni, vertikalni presek. Od Bečkog dvora do kafane i od glumačke trupe do intimnih bračnih odnosa i tako da i mislim, mi smo prikazali sad na publici je da... Da, sad za one koji nisu još do sad dakle, pogledali musical, 7. i 8. još jednom da ponovimo tako. Da, da ne zaboravim, rekli su mi da je ulaznica 300 dinara, dobro, promotivna, a ne 500. Kao što je obično. Dobro, to je nešto povodom ovog praznika, Dana žena, 8. mart, jel? Da, divni ste, divni ste. Dakle, eto gde naše takozvane jače polovine, ili tako, mogu da izvedu svoje lepše. A predstava Zlostavljanje, koju sam imala prilike da pogledam, moram da kažem, i dopao mi se način na koji je urađena i prezentovana publici, na repertoaru je 9. Marta, je li tako? Da, na kamernoj sceni. Rekli smo da je rađena predstava po pripoveci Ive Andrića. Ono što je specifično jeste da se nema mnogo scena fizičkog nasilja, nego je na psihičkom nasilju je akcenata koje isto tako je prisutno, manje vidljivo, manje se negde o njemu priča. Teže ga je verovatno prepoznati i kategorizovati kao takvo, ali sjajna je glumačka postavka, ja bih rekla, i sjajno su to preneli, tu emociju. Igraju Nađa Ilin, Dragan Đorđević i Stefan Juanin i to ste lepo rekli, a to je Branko Miljković jednom svom aforizmu najlepše i najkraće rekao: ubi me, prejaka reč. Bravo, jest. To je... To govori da, sve. To govori više, da, više da, u stvari nego bilo koja reč. Hvala vam puno, Zvonko, što ste danas bili moj gost. A sad ja ne znam, vi znate da nama ovih dana, odnosno mi celog marta obeležavamo godišnjicu televizije, 20 godina od kako smo osnovani. Iz toga znam da obično, je li tako, kada je nekome rođendan, očekuje da dobije poklon, ali mi dajemo poklone. Eto, verovali ili ne, ne znam da li je tako kod vas u pozorištu, ali kod nas jeste. Ne znam da li ste čuli za koncept restoran Bakata, koji radi i funkcioniš u okviru Aviv parka u Zrenjaninu. Dakle, vi tamo možete, jel tako, uvek u toku bilo kog doba, dana, večera, otići, popiti kafu, neko piće ili pojesti neki zdrav obrok, pre svega da napomenem da u pitanju, dakle, zdrava hrana. Evo, obradovat ćemo vas sa dva vaučera po 1000 dinara da možete odvesti neku svoju, sebi dragu osobu, ostalom, koga vi odaberete, pa na nešto od ponuđenog, ono što sam pomenula, ili ono, sami ćete vidjeti u ostalom šta to sve oni nude, verujem da ćete naći nešto za sebe. Hvala vam puno. Još jednom i pozdravite sve u Narodno pozorište Toša Jovanovića, mi se vidimo u prvom priliku. Hvala također.